Ja od Pirota očekujem dobar prijem pre svega, pošto za sada, koliko smo ovde par sati, videli smo da ste nevjerovatni domaćini, pa se nadam da ste isto tako i dobri slušatelji i da kažem, ne poznavaoci toliko koliko ljubitelji dobre muzike, ja se nadam. Mi se trudimo kroz ovakve javne nastupe da negde osvestimo ljude da toga još uvek ima kod nas i da pored brojnih srednjih škola se nam se otvore sada pre 5-6 godina i odsek na akademiji, tako da imamo i odsek za džez u Beogradu. Tako da se nadamo da će to kroz koju godinu malo više biti prisutno. Sa džez muzičarima je to tako, ima nas jako malo, da kažemo, trojica saksofonista, trojica pijanista, basista, tako da brzo se svi upoznamo i ubrzo se desi neka saradnja kao tipa ove ili dobro smo mi svirali, ja mislim, dve godine u nekim malo većim sastavima, ali ovo je sad prvi put da sviramo kao tu. Ali ja mislim da nećemo biti problema, zato što jazz to je kao razgovor na stranom jeziku koje obojica znamo vrlo dobro, tako da već smo probali par puta da radimo to i izuzetno nam je zanimljivo pre svega. Kako muzičari? Pa ja i pre korone nisam nešto bio, da kažemo, socijalan u smislu da izlazim svako veče. Više sam voleo da ostanem kod kuće i da sam sa svojim instrumentom provedem dosta vremena, to što mogu odgovorno da tvrdim i za većinu jazz muzičara da pođem da provode vreme, tako da mislim da nam korona u tom smislu nije pala mnogo teško, jer inače volimo da, jel te, se osamimo i da radimo na sebi, ali opet s druge strane, u smislu nastupa javnih, jako nam je nedostajalo ovih 6-7 meseci koliko je to ukupno trajalo, da je bilo abstinencija, baš smo se uželjeli živo svirke.